Ljudi moji, dobrodošli u novi video na Mozartovom kanalu. Gde će Nole pokušati da se manje glupira i proba da me pobedi jer... Ja sam izabrao ovaj challenge i očekujem te. Ne vidi, znači smo isto obučeni pa onda kao imaš 4 ruke. Dobio sam ljudima šta se radi. Gađi se prečki jer Nole u prošlom izazovu izgubio i misli da će moći ovome da... Dobro, ne bi rekao izgubio. Mislim, ne može se kaži izgubio, deklasirano. Ne to, nego nisi se zagreo i onda kao... Lik je bukvalno ovde pola sata šutirao, znači pregreo se, ali nema već. Papir, kamen, ma, ka, ze. Tako je. Ti prvi. Ja idem prvi. Šta me gledaš? A ja idem prvi, dobro. Kiba. Ništa. Blizu. Ništa. Ne. Ništa. I ništa. Ne mogu ništa da pogodim. Dobar, dobar. Ništa. Znaš kako se kaže, prve serije se u vodu bacaju, nisam skoncentrisan uopšte. To sam ja rekao za prošli challenge. I dobra, za malo. Je, barem da ne bude 0 od 10. Zakačila, kačila. Tako je, 2 od 10. Nekako možda i mogu da se izvučem. Da, ne moguće. Pogodim dve poslednje, a ne pogodim 7 plus 1 pre toga. Aj, namesti lopte majstoru, brate. A šta sam ja, loptonoša ovde, a? Bez brige, sve je po Nije pod kontrolom ništa, očigledno. Ajde, Nole, 2 od 10, realno mora pogodiš, moraš da me odvališ u ovoj prvoj rundi, ali drugu ti neću dozvoliti se povesti. Se računao? Ne, posljednje dve se računaju tamo. Ajde, gaći. Dobro, još uvijek imam šanse. Ja! Pa ja mislim da je malo možda čekati. Ako ti zakači, ja ne mogu ti pomognem, stvarno. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, i dalje imaš šanse. Evo! I dalje imaš šanse, ajde! Može! Može, tako je! Ajde, dečko! Tri lopte! Jedna se mora pogoditi! Ne tri, četiri, ova mi se pomerila. Tu! A, dobro. Četiri lopte! Ajde. Oh. E, dobro je, dobro je, dobro je! Tri lopte, dva čoveka, jedan pobednik, tako je! Od dve lopte! Ovde ne valja te pivo. Nole, mora da pogodi jednu. Tako je! Tako je! Tako je! Dalje mogu se. Izvinjavam se zbog prekida programa. Ne, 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 ne! Ne, ne! Tako je! Au, brate, ali ovo je bio comeback. Kakav comeback, druže, dve sam pogodio. A pogodio si prvo, nemoj sprdati. Subscribeujte se. Aj, oj, nisam se zagreo, nisam raširio noge kako treba. Ne! Previše sam se jako cimnuo, ajde, nema veze. Momak iz Sarajevske, Novaković, Nikola. Snubi, prvi izazov što si očekivalo od njega, znate. Imao si šansu, Nole, nije da nisi. A imao si. A, vrati, je li moguće? Dobro, realno, sad ako od 10 pogodim 7, to su realno velike šanse. Od 10 da pogodim 7? Ja. Ti? Što da ne? U životu 7 nisi pogodio. A nije slobodnjak, dečko? Ne, ali vidi, ne mogu da se skoncentrišem ovde kako treba. Nije slobodnjak, alo. Nije. A gde će ti? A kačila, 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 idemo doma! Kako? Kačila bilo, pitaj! Ma kako ja gledam? Ti čoveka, bre! Kačila bilo! Ne mogu da mi šutiraš, dva. Ma kakvi gači, alo? 100%! Hoću uložim žalbu. Evo, sad ćemo da idemo na kraj. Ako ta bude odlučio, će gađi šok. Vidi, vidi se raj, ište. Probaj nogom. Ovde mi zapela noga. Izvadi palac iz patike. Bro. Iz... Pa ne mogu lepo! Da malo. Jel kačila i ova? Nije. A ova? Nije. Ali ova jeste. A ova? O, nije. Dobro. Moguće da gađam 2 od 10 opet. Dobro. Ovom nokom za golf. Ova što je kačila nešto je baš bila. Ovo što je kačila ako pogodiš dve pobedio si. A čula se, izuzetno jako se čula. Ovako se čula. Nije čula se ovako. Prečka. Jako tiho bilo. Hajde momak pokaži šta znaš. Oh. A ljudi će misli da je do nas. Nije do nas stvarno. Vid, vid, vid. Nije do nas nego je malo teško navići se na sve nove uslove. Jesi vidio? Vidio sam, ja ne lažem.
6 lopti, jedan čovek, 5 lopti, jedan čovek, jedna prečka, ništa. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, 4 lopte. Pibla, ovo ne da se čulo. Ajde, idi po lopte, daj pobedi. Nego se baš čulo. Baš se čulo, ajde. Ajde, baš se čulo. Tu, za malo, bre, je li moguće? Koliko loše šutiramo, 3 prečke donose pobedu, sigurno. Je li moguće da ja 2 puta pogodim 2 prečke od 10? To se nikad ne dešava. Obično bude 0 od 10. Pa to ti kažem, čudno. Kako bude 2 od 10? Ok. Nije sve jedno, Maki. Uff! Ne, nisam ja, nisam bio spreman. Nešto mi je u grlu upalo. Nisam bio spreman na ovaj kašak. Izgleda neka prehlada vlada, otko znam. Za malo. 1 od 3, procentualno 33,33333333, što je zapravo bolji učinak nego sve ono što smo do sad mi radili. Da li ćete, gospodine Novakoviću, vi uspeti da prekršite ovo pravilo i pogodite barem 66,66? Yes. Au, jak. Dobar je ovaj mali. Da li će Nole uspjeti da se izvuče od poraza? Srce kuca jako. Čekaj. Hladan zvoj, ovaj hladan zvoj, ljudi moji. Nije zato što je ovdje sad vruće, zato što je on zagrejan. Oh. Nego zato što je opet izgubio! Idemo u izazovu loših prečki. Novaković Nikola opet je pokazao svoje fudbalsko neznanje. A nisi se zagrejao. Pritisak kao u produžecima Argentine i Francuske. Subscribe jer možda nekad budemo bolje gađali prečke. Dajte.